halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Kad si srećan ti poželi. Halo. Ljubi brat. Ljubi brat. Aleks iz Jagodine. Idemo Jagodina. Znaš ti Pope kad si roćanac rokno celu porodicu? Ne znam. I pazi ako na sudu, pita ga sudija, pa dobro kaže što ubi ženu? Kaže pa sudio, dođem ti ja kući, vidim žena sa komšiju. Kaže bračunam ajde nema veze, komšija tu smo svaki dan se gledamo pa ajde. Kaže uđem u drugu sobu, ćerka mi sa dva momka preko nje. Kaže ja tu nema veze, računam mlada devojka, hoće provod, voli provod, nema veze. Odem kod sina u sobu, njemu igla u venu i pita ga sudija i tu vam je puko film, šta kaže ti roćanac? Ma ja bi si išao dole, vidim ono pečka na trojku. A kad bi do peć na trojku tu. Tu mi puče film. A možeš jedan kratak? Ajde. Zaustavlja policajac Mucavca i sad kažemo Mucavac, pita ga izvinite, da znate možda gde je škola za Mucavce? Šta mu kaže policajac? Jao, znaš da sam znao odgovor i sad mi šta, ne mogu setim, ne mogu. Ma šta će ti škola, super mucaš. Šta će ti škola, super. Pa znaš kada je prosio Zemunac ribu? Pitao si je prošli put, nisam znao. To sam te pitao. Isto to. A, da li je moguće? Da, aj nešto drugo. Znaš šta je boginja, kako zove boginja Reume? Jao bre, Pope, ne znam. Koštana bre, brate, bre, Koštana. Eto, viš, ja sam to znao. Eto, vidiš, pa eto, ti si znao, ja sam pitao. Ništa ne bi više zadržavao. Ćao, zdravo. Još neki 5 minuta, ajmo, idemo.